Srpska pravoslavna crkva 27. septembra proslavlja jesenji Krstovdan, dan kada je pronađen časni krst. O Krstovdanu se drži strogi post, a mnogi vernici tog dana jedu samo hleb i grožđe. Časni krst na kojem je dušu ispustio Sin Božji na Golgoti pronašla je carica Jelena, majka cara Konstantina Velikog, kada je bila na poklonjenju Hristovom grobu u Jerusalimu 326. godine. Ovo je dan kada se bere i osveštava bosiljak koji se koristi u svim hrišćanskim obredima tokom godine. Po narodnom verovanju, ako je na Krstovdan oblačno, zima će biti bogata snegom, a ako nema padavina, naredna godina biće sušna. Spasi, Gospodi, ljudi Tvoja i blagoslovi dostojanije Tvoje. Pobjedi sje pravoslavnim hristijanom našim, nas oprotivnija daruja i Tvoje sokranjaja krestom Tvojim žiteljstvom.